vidiš da mi radi. Hajde Milenu da čujemo. Milena, dobroveče. Eto. Marko kaže da je on o ovome pričao, da se Maja, kako on kaže, ponižava. Eto, vidiš ti šta radi. Jeste, definitivno, ona nema... I da je ona sigurna. Tiho, ljudi, Jovana, pirat! Ali pirat... Okej. Ne, pa nema samopouzdanje, definitivno. Ona isto kao i Ša, baš sam dobacila malo pre. To što oni pokazuju, tačno pokušavaju da dokažu drugima, oni to kod sebe ne vide. A ovo je, za početak, pominjem Ša zato što su tu negde stvarno vrlo slični, ako ja to na početku nisam primećivala, to je ono, kad ne voliš sebe. Znaš, kod Maje ti je to evidentno kao izmena fizičkog izgleda. Sve to žene menjaju 21. vek, ali ona stalno potencira na tome ja sam lepa, ja sam ta, ja sam najpoželjnija. A onda ovo što Marko kaže, ide okolo i pita mene, kad nešto pita izgorim. Ja kažem, već si pitala celu kuću, pa pitaš mene 69. I opet uradila kako ona htjela. Uradi kako hoće. Sumanuto je, suludo je, zato što, znaš, bez tog dostojanstva, nekog samopoštovanja, znaš kako kažu ljudi, ako ne voliš sam sebe, ne volite niko drugi, druže, ako si tepih, onda svi gaze po tebi. Mene ove scene gledam svaki dan, odvratne su. Znači, realno, ja sam i njoj rekla, ja da sam muško, ja ne bi mogla da te slušam. Hajde sad, na primjer, imamo Stanislava iz hotela, pogledali smo dosta klipova na početku i ovog sad Stanislava u posljednja dva klipa, da mi njega uporediš kao osobu, njegovo ponašanje. Pa da ti kažem, njegovo ponašanje u odnosu na njih dve je evidentno. Znaš, mi smo komentarisali u svađama, na primjer, u raspravama Mijonu, čak i ja kada sam govorila Mijona, ne bi bila istaknuta da nije bilo Ša, možda priča ko šta hoće. On se nago zanima ga i volim što slušaš Stanislava i učestvuje u emisijama. On je to pokazuje, večeras je virio par puta preko Šanka. Da. Ali znaš kako, Mijona ima to svoje dostojanstvo, to svoje držanje. Ona i kad zna da nije upravo na tera po svom, drži se toga, ne odstupa, pa znaš ono, rokajte. A ona ustane i kaže ja sam najlepša, ja sam najbolja, sve ste da prosti gledaoci kurac. A onda se postavi ispod svih njih. I onda sva ta priča pada u vodu. Stanislav po meni jasno i evidentno... Jebe dostojanstveno. Naravno, pa naravno. Zato on nju i uvažava, znaš. Maja nije žena s kojom može da se živi. To njoj mora da bude jasno. Prema njoj je ovo ponašanje, tačno je ovo što je Mića rekao, pila vino i pušila i pre pa su se ljubili, nego video i on čovek kuda plovi brod onda kad je nasrnula na njega, jer on je i sam komentarisao, budemo videli, ja to nisam video kad su ga ovde ljudi upozoravali da će s njom da nadrlja. I vraćam se na ono što sam joj ja rekla, da mislim da naravno on nikada neće biti s njom. Da je to samo excuse kao, ako budem, znaš, zamisli sad ti meni da neki frajer kaže, ako budeš dobra, mesec dana bit ćemo zajedno. Znači, to je samo kupovina mira do kraja, da ga ne bi stvarno ovde čerupala, ali definitivno zato ima takav odnos prema njoj. On je i ovde gospodin, šta ona njemu radi tu 24 sata, on se dobro drži. Ali vidim kad mu prekipi da ono odreaguje burnije, tako da mene to uopšte ne iznenađuje. I to je upravo paralela kako muškarac doživljava dve žene i jedan isti na različite načine, a to zavisi mnogo od žena. Isključivo. Kaži, Marko, izvoli. Ovakva Mijona, onakva Mijona, ovo Mijona, ono, seljančica, provincijalka, ovakva, onakva. Druže, njoj se dva frajera ovde pravdaju zato što je ona njima jebala kevu. Da se ne lažemo. Večeras celu noć gledamo Stanislava koji se pravda Mijoni jer je ona njega prevarila. Mijona, uđi unutra! Znači, puštite ko ludi. Stanislav koji se pravda Mijoni jer je ona njega prevarila. I Ša koji se pravda Mijoni jer Mijona voli bivšeg momka. I cijelu noć njih dvojica upiru. Ovaj s klipova, ovaj s mesta, oni se ubiše njoj pravdajući kako oni ni zašto u svemu tome nisu krivi. A ona kao kriva jednu ružnu reč izgovorili nisu. Znači, dva lika od kojih Maja želi s jednim da bude, razumeš? Pravda se Mijoni što je Mijona njega prevarila. Eto što ti... A Marko ovde je bjanta bila kad je jedna pitala za Stanislava. Da li on nešto napolju... Ne, nego da li on nešto napolju radio ili nije radio i svi živi, a evo čujemo i gledaoci, komentarišu da on ima emociju prema Mijoni kakva god daje, a prema Maji ne osjeća ništa, eto tako sjajna kakva je. A onda Maja njega pita
jel ti to osjećaš? On joj kaže, osjećam i ona će da veruje u to. Kao što će Ša da veruje u to da će Miona živeti srećno s njim do kraja života, negde u nekoj bajci, ali je zaboravio ili je nije otišao na čas u prvom razredu kada su nam učitelji i učiteljice objašnjavali da su bajke izmišljene stvari. Znači, ali bajku kao bajku prihvata. Znači, to su stvari koje su činjenične. Znači, evo, ja sam najlepša, ja sam ovo, ja sam ono. Ma nećete takvu ženu. Hoće Mionu. Ne, evo, bilo je, samo sekund, bilo je ovdje i priče, prošle godine, pretprošle, za Filipa Cara. E, Dalila Seljančura i Šepka, ova Aleksandra Bujka, ovo ono, on sa Dalilom bio luda ovdje zbog Dalile. A sa Aleksandrom ima pa dete. Pa da, ja došao, rastala se veza za kaže, dajko mi. Maja pisao mi, pa prijebalo mu se. Mm-hmm. Trudna mu žena, prijebalo se čoveku. Razumeš? I to je kao dokaz neke ljubavi. To nije dokaz nikakve ljubavi. Maja to samo lupa gluposti. Maja mora da nađe svoje dostojanstvo koje je davno izgubila, negde usput, i da počne da se ponaša normalno, da bi je bilo ko cenio. Ali bilo ko. Maja je super ovako. Maja je za druga, za prijatelja, ekstra. Ide i izađe i da se zajebava i da se sprda. Pa kao i šta? Ali to izlaza kod 3-4 sata jednom u 7 dana. Šta ćemo sa ostalim 24 časa puta 6 minus tih 6 od izlaska od 7. dana? Šta ćemo sa svim ostalim stvarima u svom tom periodu u kojima ona nije srećna? Šta ćemo sa tim? E, to je poenta. I ajde, ko će te voleti? Čuj meni da kaže neko, je kao, e, ako kao budeš dobar, kao za mjesec dana, molim. Pa to je jasno ko dan. Mislim, ti znaš da jedeš bez zuba? Ne znaš. A što tako pričaš ako ne znaš da jedeš bez zuba? Špička ti materina. Ali to jeste, Ivan, i pitanje Stanislav, je bilo za Stanislava odnos prema dve različite žene. Da se ja, Ivan, nisam pravo, da se ja sam odgovaram na pitanje kao što ona od mene odgovarala. Znači, kako sam ja njoj odgovarao, tako ona mene odgovarala na pitanje. Dobro, pusti ljudi da shvate kako da, oni vide. Mogu shvatiti, ali ja nisam ništa pravo, ja samo istinu pričam kako, ja, kako to sam doživio, a ona je bila nutra. Čekaj, matora. Pa, s poštovanjem, pričao sam kako sam morao pričati. Ja sam bio tamo 9 sati, pitanje... Nisi morao, on si joj kaš kurvo. A pa, mogao sam ja tako, nisi tako odgovoran. Pa nikad, ne, nikad, pa ja ti kažem s poštovanjem. E, što tiče Maje... Što tiče gde Maje, je poštovanje ono iz hotela sada, na primjer, prema Maji? Pa ima, ali Maja meni... Pa nema. Pa ne može ni biti kad, na primjer, ja, evo sad, ajde ispričam cijelu situaciju. Znači, ja sam s Majom prošao neke situacije gdje ona mene izdala. I gdje se ja, o njoj stekao jako ovaj loše mišljenje. Spomenula je WC. Kaže, pa i Miona ti izdala, sad kaže Marko. Čisto da je to, ubacim se da dobro, i treba da kaže. Ali samo da pričam. I to sve je meni skuplo. I sad, na primjer, ja sam rekao, mislim završen, ne želim uopće biti s tobom, ne želim imati nikakvu vezu s tobom. I nakon toga sam rekao, može biti prijatelje. I ona se preselila, sjedne tu kraj mene. Naprimjer, priča se o meni se priča u emisiji, ona dođe mene zadirkuje. A to znamo, da. Ja ne mogu čuti, onda ja kažem, makni se. I onda ona okreće se, oče se na svom glavu, tu. Nismo mi u vezi da te ja grlim, da ovo, da ono. A onda tebi dosađuju u toku emisije. Tako je. I znači da mi ona da mi ona došla u takvoj situaciji, da mi to mi ona radi, što ona radi isto postupio. Makni se, razumiješ, ja sam rekao da ona da je bila na početku se meni ispričala. Ja bi s njom pričao isto ko sa Majom. Da se ona isto ponaša ko Maja, isto postupio pre njako prema Maji. Jer ona meni cijelo vrijeme, nije problem što ona tu sjedi, nego evo, ja na primjer slušam, on me se radi, ona mi postavi 300 pitanja isti. Ona meni pitala, ali ti voliš Mionu, pitala preko 300 puta. I što da nije kaže na 300 put pitanje, da li ti voliš Mionu, da imaš naše prema, šta da kaže? Daj, makni se, šuti više, idi preseli se tamo. I ona izaziva sama, te moje reakcije izaziva sama. Ja još ne mogu, ja sam, znaš koliko, da neko drugi na mom mjestu. Pa to je već bio haos. Ali to je i logično što Stanislav priča. Ako ona ne poštuje sebe, kad joj neko kaže, zamislite da ti neko kaže skloni se od mene, a neko stoji tu. To je za policiju. E, ako ona ne poštuje sebe time, što bi on poštovao? I onda vele da ima veće poštovanje. Što da joj ne kaže da smrdi iz usta. Da ona ima, da ona dođe da me tak smara isto pre njoj je rekao, nemoj, makni se, nismo vezi, ne želim s tobom više biti u vezi, to je to. Samo što je rekao Maji, u toj cijeloj situaciji, ona je me rekla, može ovo ono. Ja sam rekao, može da vidim neke promjene kod tebe, jer ti si me zamjerila jako, ona je me napravila katastrofalne stvari. Nije me prevarila, napravila mi, nego ona je mene tu, ja mislim, ja neke svoje zaključke što tiče WC-a, jer nemoguće da neko 6 godina vama da ne zna da tam postoji kamera. Cijela kuća zna da postoji kamera, da ne zna. I zašto ona ima ovaj, na sebi ovaj deku, a ja nemam. A to me to sve smrdi, ali ne, o tome neću. Ja sam rekao, kad budemo vidjeli neke promjene, ako budu vani došli do te neke promjene, da postoji neka šansa da se pomeri. Ali ja ne vjerujem u to je promjena, samo sam to rekao.
Jel si ti pomislio da te ona i namestila u tom smislu pa, nekom to za tebe? Pa nisam jasno da, da svi znaju, da 99% kuće zna 100% da je bila kamera, ona, ona kao ona misli. A evo, ko da sam mene neko pital posle tam kamera, bio sam tu i vidio. Jasno, i da. I koliko puta, koliko ima takve nešteke? Koliko bilo, koliko puta se što gledalo? Ova pivarca koja pjevala, ona se videla na iste kamere. To svi znaju, Maja ne zna, 100%. Hvala ti, Stanislav. Maju, želiš da dodaš, demantuješ, potvrdiš šta god? Pa vidi, što se tiče tih kamera, ja sam njemu u startu rekla. Ja sam rekla i za seksualno... Da misliš? Da. Da. Nije isto misliš da zna 100%. Zato što se ja sećam u dvojici, kada je bio taj klip Suzana i Miki, bila je jedna kamera. I nama su pustili klip negde... Ali ona treba reći ima 100% negde, kamera. Samo sekund, negde pred kraj realitija. Dobro, ja nije mogla Maja 100% da zna. Da. A kako na primjer tu 90% kuće na 100%? Kako kad se zna da u realitiju ne možeš druže mrav da prođe? Mogu si ti logiku malo, ne sve Maja, Maja. Da, sve ja, sve sam im ja kriva. Mislim, ne bi to... A bilo ti je lepo da spavaš. Nisi kriva, ti se ja rekao da je ona kriva, nek ja kažem da ona mogla... Razumem ja tebe, sumniš, dobro. Ja sam tu u prvi put... Ja sam njemu rekla, zato sam i ponela ćebe, baš zato da ne bi osvanula... Da ne bi imala porodicu. Pametno, ovako samo on. Da. Maja, ti reci, to nisam bila ja, e. Da. Ne, Ivana, jer sam uvek imala tu dozu da li je ili nije. Razumem. E. Ali ako ste oboje otišli tamo, oboje snosite od dobro, ali, nije tebi dužno, Maja, da ti govori. Kako Marko zna za to? Evo, sad je reka Maja, samo i neču, neču. Ti ste pokrala, znala je. Ne, ja sam rekao da sam uvijek sumnjala da sam ti rekao. Da. Ja sam tebi rekao, dve a, godine sam gledao snimke stiha. Ivana, da, ali kako ona nije gledala onda? Kako ona nije gledala onda? Ovi ljudi... A pa to mi nije jasno. Nisi ti dužno ni da znaš, ali razumem ja njega, trebala si da pretpostaviš. Ja sam rekla. Ali niko te nije tero. Što nisi rekao, neću da ide za svaki slučaj? To je isto ko da si je sad s menom, neko sa mnom tuče, ja kažem, neću ja samo ću nešto malo napraviti. I napravi aprekat, ti izbio ti zoom. To isto, znači ja znam, to znam, i ja ti namjer namjer s tim dođi, dođi, dođi. Ja nisam bila sigurna. A misliš da te namamila? Jeste. Pa što si supec? Jo, baš sam ja htjela da ga namamila. Nije te namamila na zamku, nego na seks. Ajde, molim te, jeste. Hvala, idemo na sledeći video klip. Nije pametnija posle, ću ja tebe namamila. Kako si ti prekla?